Ministarstvo zaštite životne sredine objavilo je 5. jula obaveštenje o podnetom zahtevu za određivanje obima i sadržaja studije o proceni uticaja na životnu sredinu projekta podzemne eksploatacije ležišta litijuma i bora Jadar. I na kraju obaveštenja pozvalo zainteresovanu javnost da u roku od 15 dana dostave mišljenje. Iako se u prethodnom periodu dosta govorilo o ovom projektu, ovo je prva prilika da se građani, aktivisti, stručna javnost i organizacije direktno uključe u donošenje odluka u vezi sa ovim projektom i da svojim komentarima ukažu na štetnost njegove realizacije i potencijalne negativne efekte na životnu sredinu i zdravlje građana, kazao je Nebojša Zelenović. Ostavljen je minimalni zakonski rok, a poziv je objavljen u tišini, što nije odlika kompanija koje poštuju načela transparentnosti i uključivanja građana, kakvom se predstavlja Rio Tinto, rekao je Nebojša Zelenović i pozvao sve da iskoriste svoje zakonsko pravo da dostave ministarstvu mišljenje i tako se formalno uključe u borbu. Kaže se u saopštenju informativne službe Zajedno za Srbiju.